Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Bez pardona KTV televizije iz Beogradskog studija. Moje ime je Mirela Živković, a razgovarat ću sa docentom doktorom Markom Vujićem, inače na Fakultetu političkih nauka, ali i predavaču sociologije na Elektrotehničkom fakultetu. Dobrodošli i da li sam vas dobro predstavila? U principu da, ajde kažem u onom socijalističkom smislu, udružujem rad pre svega na Fakultetu političkih nauka, ali imam to zadovoljstvo i čast da sa profesorom Nadićem, koji je nekadašnji moj mentor, sada kolega, već 10 godina učestvujem u izvođenju predmeta opšta sociologija na ETF-u, tim mladim inženjerima budućim elektrotehnike. Negde pokušamo da približimo značaj pre svega opšteg znanja o društvu i svemu onome što ih očekuje kasnije kada uđu u proces udruživanja rada u nekim kompanijama, a ne sumnjivo oni bar lako nalaze zaposlenje. Vi ste meni apsolutno savršen sagovornik upravo za, nažalost, ove tragične događaje koji su se dogodili prethodnih nekoliko dana, budući i da radite sa mladim ljudima, a i da ste mladi, a i uspešni. I hajde sada da krenemo da zaokružimo priču, ima zaista mnogo zaključaka, mnogo insinuacija, svi se bave i uzrocima i posledicama, ali koje je vaše negde mišljenje, o tome ćemo upravo sada razgovarati. Kada govorimo o ovakvom, pa malo je reći devijantnom ponašanju, ovo su zaista ekstremna ponašanja mladih ljudi. Kada govorimo o uzrocima, koji su po vama najveći uzroci? Najveći uzroci definitivno su unutar samog društva kao tako. Dakle, na društva, mnogo... a ne u porodici? Pa svakako osnova, gradina, jedinica društva, to je ona definicija sociologije, upravo jeste porodica. Dakle, mnogo toga potiče iz porodice i ona je osnovni element upravo društva. I odgovornost ide između ostalog iz porodice, ide iz sistema kao takvog, dakle, ponajmanje rekao bih obrazovnog, ali recimo u sistemskom delu onoga što je javni prostor, što su mediji, što je pravljenje jednog novog sistema vrednosti unutar, može slobodno reći, i kulture, nažalost, i umetnosti. Tu pre svega mislim na kinematografiju, na muziku. Vidimo prosto šta je ono što se propagira u javnoj sferi, šta su neki novi modeli ponašanja, šta su idoli mladih generacija koje dolazi, koje su to vrednosti. Dakle, vidite tu količinu kriminala, tu količinu oružja, nasilja koje se pojavljaju uopšte u serijama, u filmovima, u muzičkim spotovima. Dakle, sve to negde dobrano jeste generisano u toj medijskoj sferi koja se plasira, nažalost, i na televizijama nacionalne frekvencije, javnom servisu. Dakle, mi smo nekada gledali subotom, nedeljom uveče u 8, Bolji život, Srećni ljude, danas imamo serije koje propagiraju kriminal, koje ni na koji način faktički ne kritikuju takav način života, već negde tim mladim ljudima stvaraju iluziju o tome da je to pravi način i pravi put za nastavak života. A opet, sa druge strane, kada ne govorimo samo o javnom servisu, mi govorimo i o internetu, ali takođe i o stranim produkcijama. Ne znam koliko ste primetili, ali apsolutno je nemoguće pogledati neki film novije produkcije, a da ne sadrži zaista mnogo nasilja. To je negde globalni trend, jel zar ne? Apsolutno jeste, međutim, zašto sam istakao upravo televizije sa nacionalnom frekvencijom? Dakle, oni imaju ozbiljnu odgovornost u odnosu na kablovske, recimo, operatere, odnosno na kablovske kanale. Dakle, vi imate ovde, prosto ste na tržištu. Oni imaju ozbiljnu odgovornost i dobili su pravila igre sami tim i frekvenciju da bi propagirali neke zdravije vrednosti. Mi danas nemamo nastavno-obrazovni program, faktički, uopšte na samom, pa ni javnom servisu, dakle, imamo redakciju. Ali na drugom, čija gledanost, nažalost, je jako niska. Jeste, ali zaista moram da pohvalim taj i drugi i treći program Radio Televizije Srbije, koji je zaista fenomenalan i imaju odlične emisije. I volala bih, jedino da mi nije tako daleko na daljinskom, da dok dođem do njega, volala bih da mi je, recimo, zaista kao u ona stara vremena, jedan, dva, prvi, drugi. Jeste. Ali opet, s druge strane, imamo nedostatak edukativnog sadržaja svakako i na drugim televizijama, uključujući i Radio Televiziju Srbije, i žao mi je što je to isključivo i samo na drugom programu. Ali hajde da se vratimo na ono što bi rekli, šta mladi vole, zbog čega
su upravo te, da kažem, popularizovane ličnosti, odnosno popularne ličnosti pogrešne i zbog čega mladi ne mogu i odnosno koja je to doba kada oni moraju da razluče šta je dobro, a šta je loše, bez obzira što je nešto popularno, jel? Dakle, da shvate da iako je, ne znam, hajde sada, uveliko svi pominjemo sada tu grupu Crni cerak i sve te mafijaše i sve te ličnosti iz reality programa, da su oni fakat popularni, ali da su oni loš primer, dakle da su oni upravo ono što ne treba i u šta ta deca ne treba da izrastu jednog dana. Apsolutno. Saglasan sam sa zaključkom, ali čini mi se da opet ta količina prostora kojim se pruža, i to nisu samo, ajde kažem, elektronski mediji u smislu televizije. Pogledajte portale. Ja neretko gledam najuže polje moje ekspertize jeste ekološka politika. I onda često pravim paralelu, recimo, sa vešću da je došlo do određenog ekološkog akcidenta, recimo, izlivanja amonijaka u delu Srbije, gde je ozbiljno ugrožena i životna sredina i zdravlje ljudi. U komentarima imate jedan ili tri komentara, a recimo da je neka reality zvezda, starletan, kako god se to danas definiše, kupila novi automobil ili kupio novi automobil, imate stotine komentara. Dakle, vidite prosto jedan ozbiljan prostor koji zauzima i na portalima, mediji zbog tih klikova čuvenih su apsolutno u fazi podilaženja onome što očigledno publika voli, mlada publika, mladi ljudi se definitivno lakše identifikuju sa tim, u muzičkom smislu rečeno, lakim notama, u nekom suštinskom smislu lakim formama života, dakle bez mnogo napora, lagan novac koji se dobija, način života u skupim kolima sa, jeli, lepim devojkama, devojke koje imaju potpuno iskrivljenu svest o tome kako treba doći do lagodnog i kvalitetnog života, možda je kvalitetan pravi termin, dakle, kroz izgled, kroz oblačenje, kroz pronalaženje partnera koji su potpunosti pogrešni, dakle, čitav jedan pogrešan sistem vrednosti je svuda prisutan, dakle, od internet portala, preko javnog servisa, preko kabelskih operatera, dakle, svuda imamo, prosto smo obasuti lošim sadržajem koji generiše apsolutno pogrešan sistem vrednosti. Mladi ne mogu ostati imuni na to. Naravno, imate ali ko je to dopustio? Ko je glavni u ovoj zemlji? Da li je to REM? Apsolutno REM. Recimo za mene, konkretno, ako imamo jednu instituciju koja bi trebala da reguliše upravo pravila igre u sferi medijskog neba, koji radi svoj posao na pogrešan način, ili bolje reći ne radi uopšte svoj posao, i ono, čuvena krilica se ne mešaju se previše u svoj posao. Vidimo koji broj peticija postoji, sa kojim brojem potpisa za ukidanje određenih sadržaja. Mislite i nemamo nikakvu reakciju. Sadržaja, da, apsolutno, mislim na reality sadržaja, i oni su dobrano generisali upravo u repopularnost, da kažemo, svih tih iskrivljenih devijantnih sistema vrednosti i pojedinaca koji upravo to propagiraju. Vidimo da su reality zapravo generatori. Ta hiperprodukcija više ne moguće ispratiti te starlete, zvezde, starletane, ko su po imenima, konstantno se menjaju, dakle, hiperprodukcija u apsolutnom smislu, i nažalost, svi oni negde traže mesto pod suncem da budu viralni, da imaju preglede, da imaju follower ili kako se to već danas zove, prave novac na tome, a mladi ljudi stvaraju, odnosno imaju potpuno pogrešne modele ponašanja, odnosno uzore koje uzimaju za modele ponašanja. Ali i da ne govorimo o tome što se poslednjih, pa ajde sad, ja i na kraju krajeva nije, više zaista nije važno koliko godina, ali sigurno sam da je više od 5 ili 6 godina, gde se eksploatišu određene osobe u reality programima u smislu da imaju očigledne smetnje, mentalne smetnje ili neke druge smetnje, ali da su negde nekim, da li materijalnim ili drugim, da kažem, načinu ucenjene i da su u tom reality programu gde se svakodnevno vrši nasilje i niko ne reaguje, uključujući ne samo REM, već i policiju i tužilaštvo. Kako to komentarišete? Pa to je ona moja prva rečenica, dakle, apsolutno na nivou celokupnog društva. Na svim instancama imamo propuste. Instance, konkretno, odlično ste primetili, odlično su svi primetili, budući se znamo, jeli, da imamo i osobe kojima ne da nije mesto u reality programu, koji je jedan zahtevan format koji se događa uživo u jednom polurealnom prostoru, za razliku od, recimo, nekih igranih programa. To su ljudi
osobe koje zahtevaju lečenje, koje zahtevaju čak i nadzor, mi ih vidimo danas apsolutno u intenzitetu od nekoliko sati dnevno. Dakle, imamo tu i zdravstvene službe koje bi trebalo da reaguju u takvim situacijama, da se posto vide kartoni tih ljudi, za neke znamo čak da imaju kartoni, da su imali u određenim zdravstvenim ustanovama, a nalaze se danas na televiziji i trpe nasilje, učestvuju u nasilju, I vrše nasilje. Dakle, na sva tri nivoa imamo upravo njihovo učešće. Dakle, s druge strane, tužilaštvo, apsolutno, policija može da reaguje, ali ako nema podršku tužilaštva, iako sudstvo nije adekvatno usklađeno sa procesom tužilaštva, onda je to ćora posla, što bi se reklo. Tako da, bukvalno vraćam se na prvu rečenicu, na svim nivoima smo pomalo ili poviše zakazali. E sada, kada pričamo o reality programima, uvek je interesantna teza kojom se brani direktor jedne od tih televizija, koji kaže, ali upravo za vreme žutih je došao reality program, odnosno Veliki brat, ukoliko se sećamo. Međutim, kada povučemo paralelu i kada pogledamo tadašnje reality programe i ove sada, šta vi kao sociolog i politikolog i analitičar i mlad čovjek možete zaključiti? Prvi Veliki brat, kao da je bio juče, vreme polazi brzo, ja ne znam ni koje to godine, bolje da se ne sjećam koja godina, negde znači i moj broj godina danas, ali dobro se sjećam, pobedio je dečko koji je bio pijanista, dakle, neko koji je apsolutno pružio kvalitetan sadržaj u tom formatu, koji meni se lično ne dopada posebno, i ta grupa ljudi u prvom, pa čak i u drugom Velikom bratu, a dobro se sjećam, je bila grupa ljudi koja imala šta da ponudi, nije se išlo na kartu nasilja, psovki, svega onoga što su najniže ljudske strasti, da ne govorimo o intimnim odnosima koji su faktički sada deo i rekao bih da imaju i ugovore sa tim producentskim kompanijama i televizijama, da upravo moraju da se ponašaju na način koji je neprihvatljiv za javni prostor, da bi dobili svoju mesečnu ili nedeljnu apanažu, kako to već regulišu, jer to je ono što gledaoci očigledno traže, odnosno jedan deo gledalaca u Srbiji koji nije mali. Tako da, taj argument da je i to i nekada bilo u vreme žutih ili onih, ili od 2000. do 2012. meni ne pije vodu. Dakle, ovo je poprimilo epidemijske razmere i plus taj intenzitet negativnosti je još neuporedivo invazivniji nego što je bio. Koliko zaista shvatamo muziku koju slušaju mlade? Da li je slušamo ili samo govorimo kako je to strašno, gde se samo pominju droga, alkohol, oružje, brza kola, negativne radnje u smislu kriminalne radnje i tako dalje. Neću sada pominjem ženski rod u negativnom smislu. U negativnom kontekstu zaista mi je to nekako malo... A neprihvatljivo. Malo neprihvatljivo. Neusklađeno sa jeste, vremenom. Jeste, ali hajde da malo samo povučemo paralelu između naše zemlje i sveta. Dakle, takav sadržaj postoji i tamo. Složit ćete se. Ali je nekako lepše upakovan. Sigurno sam da nema spotova kao što su naši, gde se, mislim sada na ove naše nove muzičke zvezde, koje su zaista popularne kod mlađih, gde se zaista eksplicitno vidi, kako da vam kažem, apsolutno sve ovo što sam opisala i o čemu oni govore ili pevaju pesmama, toga u stranim spotovima nema. Ili u toj meri, ili toliko, ili stoji onaj natpis 12, 14, 16. Dakle, oznaka za koliko godina je prihvatljivo. Bez obzira što to nije program sa nacionalnom frekvencijom, vi znate o kom muzičkom programu ja govorim, koji emituje te domaće spotove, da li mislite da su i oni u obavezi da stave taj znak da određeni spotovi treba da se puštaju samo uveče i da nisu za decu ispod, ne znam, 16, 14 ili već kako ide? Tako je. Sam taj znak bi za mene više bio simbolički. Suština je možda u koje vreme se emituje ta vrsta sadržaja, ta vrsta spota uopšte muzike. Ali vidi upozorenje, zar ne? Jeste za roditelje pre svega da kad obrate pažnju ili ne obrate pažnju šta dete gleda, taj znak će iskrenuti joj možda. Pa i znak, ali možda i to upozorenje, jer drugačije kad roditelj čuje. Ali i tu su mediji krivi, složit ćete se. Apsolutno, ja sam medije odmah istakao možda kao i glavnog generatora nekih porušenih sistema vrednosti u poslednjih pa 20 godina. Da se ne obaziramo na 90-te
koje su bile potpuno ludilo, državu u izolaciji i sve ostalo, ali čak nismo imali ovakav sadržaj. Nismo imali ovakve reperkusije na kraju krajeva društvene, koji negde jesu motiv ove emisije. Dakle, imali smo količinu oružja koja je bila veća nego u ovom trenutku. Rat 90-ih, odrastao sam u Jerkoviću, dakle, najozloglašenije naselje 90-ih, jedno od sigurno 2-3 u Beogradu. Mogli ste tada pazariti u osnovnoj školi već, odnosno imali smo neke informacije kao glinci ka šikaru za desetak maraka tadašnjih nemačkih. Da, apsolutno, to je bilo prisutno, razredna... Dobro, nećemo sada davati ovaj... Nećemo, ali hoću da kažem prosto da se ipak to nije dešavalo. Nije se dešavalo da se, jednostavno imamo u osnovnoj školi dete od 13 godina koji izvrši ovakav masakr. Ja sam, verujte, još pod utiskom, ne znam kada će se emisija emitovati, ali 48 sati je prošlo tada, ja sam još uvijek pod utiskom. Na sve to sam dovezala situaciju u Mladenovcu, koju sam sinoć propratio. I pre toga, devojčicu koja je u školi Ruđer Bošković nasrnula nožem. Tako je, dakle, čitav jedan lanac. Tako je. Jedan lanac događaja koji, apsolutno, čini mi se da se nadovezuje jedan na drugi. A bojimo se svi da, kad odemo iz ovog studija, da pogledamo vesti, da li se možda još nešto, nažalost. Naravno da ne želim, ali prosto, svi smo se jutros probudili sa nevericom. Da, ili oni, mi koji smo ostali budni tokom noći pa ispratili sve to do kraja, zaista je ono, sa nekom vrstom i straha se otvara onaj portal bilo koji generiše te vesti. Da, ali hajde malo i da zađemo u... Odnosno ne, prvo nismo završili sa mladima, vi radite sa mladima. Koliko su društvene mreže zaista njima bitne? Mi moramo to da shvatimo da jesu bitne, ali koliko ima zaista nasilja i preko društvenih mreža i tih komentara, eto upravo ste vi govorili, i zaista komentar može svako da ostavi, dosta ima ružnih, i svi mi koji se bavimo javnim poslom odlično to znamo. Odakle to, zbog čega? Da li mislite da se na jedan ružan komentar nadovezuje drugi ružniji i da to ide u neki besmisao i da onda tu rađa tu neki povod i neku mržnju neosnovanog uzroka, neosnovanu prosto? Ja logički uopšte, moralno, sociološki ne mogu da razumem podršku koja se pojavila u ovim vinovnicima, odnosno onima koji su načinili ovako. Ne, to mi je bilo drugo pitanje, ali govorila sam i ovako, znate, mislim, nije postojala apsolutno bilo koja javna ličnost ili bilo koji događaj, a da nije ispraćen negativnim, ružnim i vrlo uznemirujućim komentarima. A posebno sada ovo o čemu ćemo također govoriti. Pa to je taj takozvani mladi, kažu, hejterski sleng koji mora da postoji. Dakle, makoliko nešto bilo dobro, hajde da vidimo šta je tu loše. A da li je to hejterski ili kritički? Da li su oni to malo pomešali? Dakle, jedno je kada si kritičan i kada imaš argument, odnosno argumentovano kritikuješ, ali nešto je drugo to kad nešto i nekoga mrziš ili u slengu hejterski. Apsolutno, kritika je jedini način da jedno društvo napreduje. Ja ističem i studentima da moraju da budu kritični prema postojećim. Ako jedno društvo želimo da unapredimo, moramo biti kritični prema onome što je postojeće na nivou toga argumentovanog što će nam prediti naše društvo. Radim na Fakultetu političkih nauka, dakle, trudimo se da napravimo ovo društvo bolje. To su mladi ljudi koji će jednog dana, uskoro, kao diplomirani politikolozi, novinari, komunikolozi i tako dalje, biti ljudi koji će kreirati javne politike, koji će negde kreirati smer ove države ka nekom pravcu koji, ja nadam, će biti ispravniji nego ovaj sada, nego što je poslednjih 30 godina. Tako da taj kritički moment je jako bitan. Ako mi smatramo da je sve sada dobro i nemamo kritiku, ne možemo ići napred. A u saglasnosti smo u potpunosti, čak i ako dolazimo iz sfere, ako neko dolazi iz sfere vlasti, da su nam potrebe promene na bolje. Promene se stvaraju kritičkim pristupom. S druge strane, taj hejterski pristup je upravo pristup toga da nešto mora biti loše bez argumenata i onda pristupamo željni verovatno neke vrste pažnje tim jednim setom ružnih reči, ružnih stavova, nazovimo ih hejterski kao nekim kišobran pojmom prema onome što se dogodilo. Čini mi se da su to ljudi željni pre svega pažnje. Jer ako se nešto lepo dogodilo i pošaljete poruku... Mislite da nisu frustracije uzrok tome? Pa, delimično bi mogli da budu, ali ne želim da verujem da su to sve frustracije. A sada već ulazimo i negdje... Domen psihologije, verovatno, i psihijatrije čak. Jeste. Da, nije to tema. Ali svakako imali smo, dakle, veliki odjek na društvenim mrežama, nažalost, u ovog događaja prvog u osnovnoj školi
Ribnikar na Vračaru. Ukoliko se ne varam, predsednik Srbije Aleksandar Vučić je izjavio 200 ili 250 razgovora će ili je obavljeno ili će biti objavljeno sa ljudima koji su u pozitivnim komentarima na društvenim mrežama podržali tog momka i zaista se moram složiti sa tim. Apsolutno mislim da se treba razgovarati sa tim ljudima i volela bih samo da to budu timovi stručnjaka. Međutim, šta nam govori iskustvo? Da li mi zaista imamo stručne ljude na pravim pozicijama? Odnosno, da li imamo prave ljude koji su stručni? Ima stručnih ljudi, moram to da kažem, smer na ovom fakultetu, smer za socijalni rad, socijalnu politiku, već decenijama unazad proizvodi sjajan kadar, u smislu socijalnih radnika koji na odličan način rade. Ja ne znam unutar same strukture upravljanja u samom sistemu državnom na kojim pozicijama se ko nalazi, ko upravlja, ko donosi one ključne odluke, ali sami ljudi na terenu, ako govorimo o socijalnim radnicima, su fantastični u našoj državi. Verovatno ih ima premalo na nivo, odnosno na broj problema koji imamo u društvu. Čak i sam predsednik istakao da oni ne mogu da postignu nivo policije da razgovaraju sa svim licima ili roditelji lica koje su ostavili. Ja sam imala malo pre sa gospodinom Cvetinom Milivojevićem imala baš neku raspravu u vezi Centra za socijalni rad, ali ako vi kažete da su to neki novi mladi ljudi koji su skorije završili fakultete, ja neću sa vama sad, neću ulaziti u raspravu budući da nemam takvo mišljenje, ali hajde, ja ću vam verovati budući da su to, da kažem, sveži... Diplomci mog fakulteta. I sveži ljudi i entuzijasti na kraju krajeva koji se nisu umorili i kojima nije bitno tako da li je rade za malu platu, pošto je to bio jedan od argumenta. Pa je, to je sve jeste činjenica, ali ajde da ne budu tonu naravno rasplave, već samo da pojasnim i mislim da ćemo se naći sada unutar naredne moje dve rečenice. Dakle, moramo razdvojiti prvo struku koja radi od onog upravljačkog sektora unutar određenih institucija. Naravno. Koje pokazuje ili ne pokazuje volju da se uhvati u košta sa određenim problemom. Imamo recimo ono što je meni, ajde, najbliže na nivou lične ekspertize, recimo inspektore zaštite životne sredine. Često su na meti toga da li rade svoj posao, da li su kompetentni. Jesu kompetentni, ali ih je premalo i nemaju sistemsku podršku da rešavaju probleme za ono za što su se školovali. Dakle, tu moramo prosto razdvojiti taj nivo stručnosti ljudi koji apsolutno nije sporan, ali sporna neretko jeste volja sistema da se uhvati u koštac sa određenim problemom, da se tim ljudima daju odrešene ruke da zaista reše ili pokušaju da reše određeni problem u društvu. Dakle, tu je ta razlika, stručnjaka ima, ali pitanje je da li postoji dobra volja da se to zaista reši. I ko upravlja tim specijalizovanim institucijama koje bi trebalo da reše određene probleme u društvu. Dakle, nemojte mi reći da mi nemamo, recimo, dobre sudije, kvalitetne pravnike. Da, ali je pitanje ko se nalazi na mestima, gde se delegiraju određeni predmeti, kako se predmeti sklanjaju, ako govorimo o sudstvu i tako dalje. To je negde karakteristika 30 godina nazad našeg sudstva. Dakle, suština je u upravljanju, a ne u samoj struci koja je nesporna. To je moj lični stav i mislim da tu negde možemo se približimo ako imamo suprotnosti na tom nivou. Ne moramo imati isti stav, ali se jesmo negde i našli. Eto. Ali koliki je značaj zaista društvenih mreža? Kako možemo uticati na mlade ljude koji su u pubertetu ili već da im skrenemo da su društvene mreže koliko poželjne za neke stvari, ali toliko i nepoželjne budući... Pardon, moram da se ispravim. Nisam mislila na društvene mreže, mislila sam na internet. Mislim, u globalu. U globalu, da. Imamo zloupotrebu interneta. Internet nije nužno zlo. Odnosno, internet je divan ukoliko želite da se obrazujete, da saznate mnoge činjenice. Međutim, dolazi do zloupotrebe interneta i uopšte društvenih mreža. Društvene mreže ne moraju nužno isto takođe da budu loše i na društvenim mrežama možete naći takođe zanimljive sadržaje. Sve zavisi šta zapratite i tako dalje i tako dalje. E sada, kako, niste mi to odgovorili, to vas pitam sa neke sociološke strane. Zbog čega ljudi koji su, kako sada kažem sad to, pametni, dobri i uspešni, izuzev, ne znam, Novaka Đokovića i tako dalje,
nisu popularni kao što su to, nažalost, neki drugi ljudi koji apsolutno ne zaslužuju ni poslednju, ni jedan stubac u novinama, kamoli da imaju toliko fanova na društvenim mrežama ili toliko prostora u medijima. Iz razloga što smo izmenili sistem vrednosti, sistem prioriteta onoga što je poželjno. Pomenuli se Novaka Đokovića, dakle, reč je o ličnosti koja malo šta je se može zameriti. Ima jedan skladan život, skladan brak, dvoje deca ako se ne varam, sjajne uspehe, što bi se reklo onako idealan arhetip jedne ličnosti uspešnog čoveka u našoj zemlji. Ljudima to nije zanimljivo. Dakle, oni traže malo krvi, traže malo znoja, traže malo vike. I nažalost, ono prvo sam rekao, traži malo krvi. To je negde tendencija koja se sve više pojavljuje i vidite da je sam uspeh tih reality zvezda, ako govorimo o njima koji imaju čak i veću viralnost od Novaka Đokovića, je to što oni upravo daju tu vrstu sadržaja, pružaju taj kontent, kako se to danas popularno kaže, nasilja, vike, dreke, niskih poriva, niskih strasti koje eksplicitno pokazuju, iskazuju na televiziji, i to je ono, čini mi se, što bi trebalo da se izmeni, nužno. Nažalost, došli smo do kraja prvog dela emisije, idemo samo na kratke reklame, poštovani gledalci, brzo se vraćamo. Dobrodošli natrag, gledate emisiju Bez pardona. Marko, razgovarali smo o sistemu i o sistemu vrednosti i da je on poljuljan. Međutim, ko je, moram slobodno reći, ko je kriv za to? Mislim, sad nemojte mi samo reći ova vlada, ili da li smo svi podjednako krivi, ili je ipak vlada radila na urušavanju sistema vrednosti? Vidite, suština... Kao što tvrde opozicione partije. Suština promjene, ne bih ulazio sve sa te ne političke su okej razmirice, ali te stranačke. To mi je nekako niži nivo politike, odnosno jeste jedan praktični nivo politike, egzekutivne, ali problem koji se istakla i trebalo da se rešava na svim nivoima, i kad kažem na svim nivoima, hajde da se pozabavimo introspekcijom sopstvene ličnosti. Dakle, da li je svako od nas mogao ne da spreči ove događaje, to bi bilo zaista onako utopistički reći, ali da vidimo da li smo mi mogli doprineti nečemu, ili da li u budućnosti možemo da prinesemo na svom radnom mestu, u zavisnosti gde se nalazimo, u svom svakodnevnom životu. Svi imamo mi komšije, malu decu, neki su roditelji u mojim godinama, imaju svoju decu, neki su predavači na fakultetu kao ja, dakle imamo mogućnost da razgovaramo sa njima. Da li smo možda mogli, da li možemo malo više da razgovaramo sa njima u ono vremenu koje je slobodno, koje nije vezano striktno za nastavu ili nije vezano striktno za ono polje roditeljstva. Dakle, da krenemo od tog najnižeg nivoa, pomenuli smo porodicu u prvoj i drugoj rečenici, koliko je značena. Roditelji posebno odgovornost imaju da razgovaraju sa decom. Meni se čini da roditelji sve manje imaju vremena da razgovaraju sa decom. Ali ne samo da razgovaraju, nego da vaspitavaju takođe. To je posebno, to je instanca koja sledi nakon samog razgovora. Kada vi vidite gde je dete slabo sa nekim nivoima, od onog opšteg znanja koje je vezano za školu, obrazovanje, do nekih sistema vrednosti koje primećuju da se menjaju kod deteta. Ali vi dobro znate da se prosvetni radnici masovno žale kako, ukoliko, ne znam, ukažu detetu na neki propust ili na neko neadekvatno ponašanje, da odmah roditelji dolaze u školu i da intervenišu i tako dalje, da prosvetni radnici zaista imaju puno problema, pa videli ste i one slučaje u Trsteniku i tako dalje, gde se maltretiraju prosvetni radnici. Nije to usamljen slučaj, nekada to nije bilo tako, naravno, nekada, ali u svakom slučaju htela sam, evo, da dam recimo konkretno primer. Opomenula sam dečake najnormalnije od 7, 8, 9 godina, ne mogu da im ocenim, vidim da su zaista mali, koji su razbijali flaše usput, naravno staklo na sve strane, rekla sam im samo nemojte to da radite, to stvarno nije u redu, mislim, izaći ću, pokupit ću, probušit ću ti sami svoje patike, a da ne govorim o drugim ljudima. Dobila sam za uzvrat psovku. Eto, to je ono što sam dobila, i to ne jednu, nego više, i onako sočnu. I onda posle samo razmišljam, ako je dete spremno to da mi kaže, tako malo, verovatno ima zaštitu i negde podršku roditelja da pod onim gestom, odnosno pod onim onom parolom, geslom, da ne može tebi niko ništa, da ne može tebi niko ništa da kaže, ti si najbolji, ako ti neko nešto
što kaže samo mi reci, ja ću da doletim, da te zaštitim. Da li su deca upravo iz te prezaštićenosti, kako vidimo sada kako se roditelji ponašaju, upravo postala bahata, razmažena i negde nedodirljiva i samim tim postala negde i egocentrici? Definitivno jesu. Da sam ja bio to dete i da su moji roditelji saznali za taj slučaj. Samo da sam razbio, a ne da sam opomenut i opsovao, verovatno i završio sa turom, jeli, batina, što je sada nedozvoljno prema novim standardima, jeli, odnosa roditelja prema detetu, tako postoje SOS telefoni. Gde sada deca čujem ovaj svojih prijatelja koji, nešto starijih koji imaju decu koje su već u negde predškolskom uzrastu, između sebe razmenjuju informaciju, ne sme on tebe da tuče, daću ti ja telefon gde ti možeš da pozoveš i da se požališ. Dakle, već smo došli u situaciju potpune kontradiktornosti da deca prete roditeljima ukoliko, jeli, imaju nešto agresivniji način vaspitavanja, a shodno delitu koje dete pravi, recimo, da više ne sme na taj način da vaspitava sopstveno dete. Na to dodajmo bolećivost roditelja inače prema deci, koji su zaista postali onako, kako bih rekao, premekani u vaspitavanju sopstvene dece i situacija koju si pomenula je redovna. U moje vreme, ja kada dobijem dvojku, da ne govorim o kecu, razmišljao sam kako će doći kući i reći roditeljima, jer znam šta će uslediti. Danas dete kada dobije keca, roditelj ide kod nastavnika da raspravi zašto je njegovo dete dobilo jedan. Dakle, ali potpuno smo zamenili situaciju. Jeste, ali imamo, nažalost, i ove slučajeve gde to deca tragično zbog kompeticije sa drugim učenicima shvataju. Ima i toga, to je druga strana medalje. Dakle, ali to je ambicija roditelja. Ambicija koja... roditelja, to je čuvena situacija ambicioznosti roditelja koja je veća nego kod same dece. Imamo i u sportu, i to je takođe zanimljivo, još nećemo širiti, ali često su roditelji u sferi sporta, znam, poznato mi je, dugo sam se i bavim se danas sportom, vidim roditelji koji su ambiciozni od sopstvene dece. Dakle, žele tu neku formu nekog novog Nikola Jokića, Đokovića, svoje neuspele ambicije negde reflektuju na decu. Dakle, imamo tu jednu situaciju koja opet s druge strane generisan iz ekonomske nemaštine i tako dalje, ako bude prilike da razgovaramo o tome koliko i ona utiče, zaista i ona utiče definitivno. E, pa hoćemo razgovarati, ali ajde prvo o sportu, pošto si pomenuo sport, imamo nasilje i na stadionima. Samo kod nas je slučaj da ne mogu porodično da odamo, ne možemo porodično da odamo da pogledamo fudbalsku utakmicu jer se plašimo, međutim svuda to u svetu je zaista nije slučaj i divim se tako emancipovanom navijanju bilo koje utakmice iz bilo kog kluba u Evropi. Dobro, ima naravno malo ekstremnijih, ne kažem, ali kod nas je apsolutno to nemoguće. Bukvalno je onako, moraš da paziš gde si, na kojim tribinama, koliko dete ima godina, koja utakmica je u pitanju i tako dalje. Nikada ne znaš kada će krenuti po zlu. Kod nas su navijači postali, rekao bih, već jedna posebna kasta unutar društva i tu već možemo ovu vlast koja je 2012. danas onako upriti prstom u njih više nego one pređašnje vlasti. Naime, vidimo koju slobodu oni danas imaju da su ubačeni u sferu biznisa, u sferu izgradnje Beograda, vidimo koji utici imaju u društvu. Čak predsednik koji uvek kaže da sve može da reši, jednom je rekao da nešto ne može da reši, rekao je problem navijača ne mogu da reši. To je jedna rečenica koja je onako poluzapaženo prošla od pre 3-4 godine u našem društvu, ali nije ona slučajno tako izgovorena. Dakle, navijači su, kaže, jedna posebna kasta u društvu sa kojom se ne treba kačiti, koji imaju svoje biznise, koji generišu tribinu, tribina generiše opet nerede na ulicama. Ako pogledate proteste 90-ih, dobrano su bili generisani iz sfere navijača, iz Zvezde i Partizana, Rada i tako dalje. Danas, kad imate pacifizovane te navijačke skupine, dakle ljude koji su spremni da izađu na ulicu, koji su grlati, fizički snažni, ako ih imate pacifizovane, anestezirane na nekom nivou, vi nemate problem onda na ulicama. I ako vidite danas proteste u sferi ekologije i bilo čega, nemate one ljude koji su izlazili 90-ih da iskažu nezadovoljstvo. Dakle, tribina je ta koja služi za pacifizaciju, definitivno. Ljudi koji su spremni da uđu u neku vrstu konflikta, u neku vrstu konkretnih zahteva prema vlastima. I hajde sada vi razgovarate sa mladima, radite sa mladima i čuo sam u nekoj od emisija ovih dana, mi ne znamo da razgovaramo sa mladima njihovim jezikom i moram se složiti sa tim, budući da je jedna moja drugarica profesorka matematike i još pre 15 godina je bila toliko popularna da sam bila ljubomorna što mi deca okruže nju kada izađemo da se vidimo na kafi, da mi je prosto bilo ono neverovatno, izvojiš sat vremena za mene, pričaš 40
35 minuta sa, ne znam, 20 dece okruže. I onda ja pitam zbog čega, od kada je to matematika toliko popularna, ona meni kaže pa sam se spustila na njihov nivo. Ali ona se, u smislu, ne na njihov nivo, nego na njihov nivo komunikacije. Još tada je bio popularan Facebook, Viber i onda ona njima zadaje popularne, kroz neke popularne primere, zadatke preko Vibera, pa ih ubaci u grupu, pa preko Facebooka, pa ne znam, nagrada je ovo, ona ih je nekako ih je motivisala i zaista su, i zaista je bila omiljena i dalje je omiljena i ovom prilikom me pozdravlja i zaista je divna osoba, inače je završila matematički fakultet sa izuzetno visokom ocenom, mogla je da radi bilo gde, ali ona je izabrala da bude nastavnik matematike. E sada, voleo bih da je više takvih primjera i ima takvih primjera zaista, ali kada govorimo o deci kao deci, oni sada koriste sleng, oni su izuzetno brzi, impulsivni, mladi. Koliko smo mi sad spremni da se, da ih pratimo i da razgovaramo na način koji će njima odgovarati? Nesumnjivo, njihova koncentracija je slabija nego što je bila koncentracija ranije generacije, moje generacije, recimo, dakle... Kada kažete koncentracija, mislite pažnje? Pažnje, apsolutno. Imam informacije iz prve ruke, konkretno na master programu koji vodim sa kolegom Nadićem. Imamo nastavnicu biologije u jednoj osnovnoj školi u Beogradu, dakle, upisala je master kod nas, tako da imam informacije iz prve ruke i neretko je nakon predavanja pitam i diskutujem o tome, jer je ona, da kažem, tu na izvorištu novih generacija, oni kod mene dolaze tek kada imaju 20-21 godinu, u drugoj, trećoj godini fakulteta, pa me zanima u toj fazi formiranja kako oni izgledaju. Dakle, to su neki mladi ljudi koji će tek doći, deca sada, mladi ljudi koji će doći na fakultete i vidim kod nje prosto tu jednu vrstu neophodnosti da im se priđe na taj način, negde im se približi njihovom načinu razmišljanja, pa i nivou koncentracije sama nastava. Dakle, oni teško i 45 minuta da mogu da isprate. To je prosto ne moj utisak, ne utisak ljudi koji rade sa tom decom. Tako da, na tome mora da se radi s jedne strane, a s druge strane da se prilagodi da ako imamo 30 minuta efektivne koncentracije koje oni mogu da pruže nama kao predavačima, nego oni sad o fakultetu, ali o toj deci u osnovnoj i srednjoj školi, hajde da ih maksimalno iskoristimo na nivou da ih animiramo, pa da možda još onih 15 minuta ipak budu prisutni i tu isprate gradivo na način na koji njima pitak. Prošlo je vreme, ja govorim sad da odem na nivo fakulteta, ovo sam govorio na nivo osnovnih i srednje škola, prošlo je vreme na fakultetima kada je profesor mogao da dođe i otvori svoju knjigu, predavanje traje 2,5 sata, čita svoju knjigu, mi svi tu zapisujemo, sa pažnjom pratimo, toga više nema. Postoje ljudi koji dalje rade na taj način, sve ih je manje, ali produktivnost na samom predmetu, usvajanje znanja na taj način je apsolutno nisko. Dakle, morate jednostavno biti inovativni, pratiti, ne potpuno spustiti se na njihov nivo, ali ne da u skladu sa njihovim afinitetima, u skladu sa njihovom dinamikom života, negde uklastirati sopstvena predavanja, vežbe i uopšte rad sa njima, animirati ih. Ja recimo koristim metod, iako nije potrebno, dodale nagrada u debatama koje pravim na svojim vežbama. Ok, to je jedna jabuka, to je krem bananica, sve jedno. Ali prosto pravim neku vrstu dinamike, upravo u želji da oni budu fokusiraniji na to, pravimo to neko rivalstvo gde i pobednici i gubitnici, osnovno rečeno, u debati dobiju nagrade, ali prosto, iako su to ljudi od 20-ak godina, smatram da su još uvijek mladi, da ta vrsta behavioralnog pristupa jedne nagrade koju ćete dobiti za nešto što ste dobro uradili i dalje radi, kako bi se to reklo. E sad, i kada se čuva, ono, razgovarajte sa svojim decom, zaista mislim da treba da razgovaraju kao drugari, kao prijatelji u nekada, ne kažem uvek, zna se šta su pravila, u postavljanju pravila pretpostavljam da treba da budu strogi, koncizni, precizni, jasni i da ne popuštaju, ali pre svega možda ipak i taj drugarski, prijateljski odjek bolje zvuči. Kada govorimo o merama Vlade Republike Srbije, da li ste čuli koje su nove, koje je predsjednik Srbije izneo? Onih 8 tačaka, je li tako? Jeste. Kako ih komentarišete? Da li su po vama dobre? Mislim da su korektne, samo su zakasnile definitivno. Ne znam zašto se kasnilo konkretno sa spuštanjem broja godina za mogućnost uopšte krivičnog gonjenja sa 14 na 12. A vi jeste za to? Mnogi se ne slažu sa tim. Pa imamo ovakvu situaciju. Jel' sad recite mi ko se ne slaže kad ima ovakvu situaciju da mlado lice od 13 godina počini ovakav zločin? On ne može biti... Ali kažu... Koji je njihov argument? Evo vi mi recite, ja nemam tu informaciju. Pa zato što kažu da onda granica pomera na dole. Da to nije dalo nekog efekta u Americi.
Pa ne bih se usaglasio sa tim, jedino statistike neko ako baš govori, ako mi neko isporuči neki naučni rad koji bi govorio o tome, ali ako vi, mislim, ovo su retki slučajevi, vidite, ja sam malo onako iz neke lične odoznalosti konsultovao istorijski na ovom prostoru, mi smo imali slučaj 72. godine u Zadru, gde je učenik upucao svoje dva profesora istorije, ako se ne varam, u gimnaziji. To je jedino što je slično, a pogledajte koliko je ovo alarmantnije, jer je reč o učeniku osnovne škole, ne srednje kao Zadru, koji je ubio osmoro svojih vršnjaka i domara škole, koji ima samo 13 godina. I onda recite mi prosto da se i fiziologija mladih ljudi nije promenila, da su oni fizički mnogo zreliji nego što su bila deca pre 50 godina, te 72. godine, da danas dete od 14 godina vidi ste sa kojim rutinskim procesom ispaljivanja rafala to čini. Čak ono što sam uspio da ispratim, da profesionalci govore da oni bi jedva tako izveli, 57 metaka u 90 sekundi ispaliti, promeniti 4-5 šažera. Verujte, to je jedna ozbiljna visprenost i definitivno u skladu sa tim biološkim sazrevanjem mladih ljudi moramo i zakone koncipirati. Dakle, mladi više nisu kao pre 30 godina, ona dečica sa 13 godina, ja kada pogledam svoje slike s 13 godina, nezamislivo je uopšte ne ideja, nego uopšte bilo kakva pomisao na nešto slično ili da bi iko mogao od mojih vršnjaka to da izvede. E sad, eto, drago mi je, smatrate da su mere vlade Republike Srbije dobre, ali zakasno je, tako da opet po vama, sada se vraćamo opet, pričali smo o uzrocima, o merama koje kasne, ali ono što je neminovno jeste da je vršnjačko nasilje zaista uzelo maha i da ono postoji. I pretpostavljam da postoji u mnogo većoj meri nego što mi znamo. I da je to isto takođe neka vrsta pogrešnog populizma među mladima, ako mogu tako da se izrazim, a mislim da ne grešim. I sada imamo ove slučajeve gde su mladi rekli zbog omalovažavanja i vršnjačkog nasilja da su izvršili ova nedela. Šta je to? Da li je to nemoć pa da se, eto, uzeće on stvar u svoje ruke jer nema kome da se obrati zbog vršnjačkog nasilja, zna da neće rešiti problem jer, nažalost, upravo oni koji vrše nasilje ne menjaju škole i razrede, nego upravo suprotno. Teško je ući u glavu tih ljudi, to su mladi ljudi i ovo mladenovac, ova situacija, to je takođe mlad čovjek od 2002. godine, šta već, mislim, to je zaista frustrirajuća činjenica. Teško je ući u njihovu glavu i u motive, naravno to nikad ne može biti rešenjem, to je suludo uopšte komentarisati, takva vrsta odmazde prema vršnjacima koji vas nisu prihvatili, toga je uvek bilo. Ali samo to vršnjačko nasilje čini mi se da jeste eksplodiralo poslednjih 10 godina, ili ga bar mi više vidimo i primećujemo, budući da sada to oni neretko zabeleže mobilnim telefonom. Pa imamo da se nastavnici izmakne stolica, ako govorimo o odnosu prema profesorima, da unutar sebe, unutar sopstvene grupe jedno dete targetiraju koje im se ne dopada zbog bilo kog razloga. Ja ću se ovde samo da vas podsjetim na 2011. godinu, kada sam čuo šta se dogodilo u školi Ribnikar, setio sam se Aleksinog zakona i malog Aleksa iz Niša, 2011. godina, ako se ne varam. Kako ne, kako ne. Apsolutno je bio potpuni konsenzus društva da se taj zakon, to je uradila koleginica docentkinja tada pravnog fakulteta, uredila jedan nov zakon koji imao, kažem, apsolutnu podršku čitave javnosti koji ipak nije usvojen, a ticao se upravo regulacije vršnjačkog nasilja. Siguran sam, recimo, tada kada sam govorio o zakasnelim merama, o tome da jeste sistem zakazao, da je taj zakon, recimo, usvojen, da, ne mogu reći siguran, ali verovatno se ovaj događaj u Ribnikaru ne bi dogodio. Zašto? Zato što ako pogledate profil tog mladog čoveka, kako god da ga zovemo monstrom, a ja ću u ovom trenutku upotrebiti taj termin, makoliko to nije bilo možda politički korektno, on je konsultovao zakon i priznao je to policiji u tom početnom nivou istrage da zna da ne može da odgovara. Dakle, otvorili su njegove kompjutere, ne znam da li ste to ispratili, mobilni telefoni, videli su da je nekoliko dana se bavio pravnim aktima Republike Srbije i time googlao prosto da li može i na kom nivou uopšte da odgovara i svesno to uradio prije 14. rođendana koji je bio recimo u julu ove godine. E sad, vi ste pomenuli materijalni element, odnosno i nasilje iz ekonomskih
zbog ekonomskih problema, odnosno zbog Nemanja, a predsjednik Vučić je upravo govorio da su u oba slučaja, ukoliko se ne varam, bile dobrostojeće, ako možemo tako da kažemo, porodice. Na kraju krajeva zaista za ovu situaciju nije bitno, ali zaista negde sa ekonomskim problemima dolazi do više nasilja koje pune stupce crne hronike u novinama, zar ne? I to, a još jedna ona instanca pre toga, uzrok svega, zašto govorimo o popularnosti ove vrste muzike, pomenuli smo. Zašto govorimo o popularnosti ovih formi realitija, ove kinematografije, serija koje imamo prilike da vidimo, koje propagiraju kriminal, lako dolaženje do novca, upravo to karakteristika zemalja kojima postoji, objektivno rečeno, ekonomska nemaština. Dakle, vi onda gledate kako možete preko noći nešto da stvorite, da budete taj neki junak, jer se on prikazuje kao junak, iako je kriminalac, i u spotu, i u filmovima i serijama, kako je možete dosegnuti njegov materijalni status, taj dobar auto, te lepe devojke, taj neki status bitne osobe u gradu ili državi, preko noći. Dakle, to nije način na koji treba steći bilo kakvu vrstu novca, ili bilo koju vrstu statusa, ili moći unutar jedne države, jednog grada, ali u zemljama koje karakteriše nemaština, gde imate poruku zapravo da zašto učiš školu, pobogu? Pa nećete to donati novac. Dakle, mi smo došli u tu situaciju da smo devalvirali ono što jeste škola, što jeste obrazovanje. Kaže, pa da li ćeš ti raditi zaista nešto putem škole, odnosno putem te diplome za koju, recimo, ulažeš određeno vreme? Pobogu, ko to još radi? Imamo čak neke javne ličnosti, sada da ih ne pominjem, možda će biti gosti kod vas u studiju, koji govore da nazivaju školu, ako se ne varam, debilanama ili nešto slično, i da ne treba ići u škole. Ne znam da li ti je to poznato, na kako aludiram. Ne, nije. Na jednu zvezdu programa, da kažem, sadržaja i podcasta raznih na YouTube-u, Miroljub Petrović, viralna osoba koja ima stotine hiljada pregleda, ako pogledate njegovo prosto prisustvo u medijima, koji eksplicitno i na televizijama koji imaju javnu frekvenciju, govori o tome da u školu ne treba ići. Zašto biste išao školu? Imamo i takođe i Uroša Panića koji se vozi Lamborghinijem ili ne znam koliko 200 na sat i proziva policiju i javno se hvali pod naravno dejstvom alkohola ili narkotika, javno se hvali kako mu policija ne može ništa, imamo i to, imamo i zaštićenost. Ali je tu percepcija mladog čoveka koja je za nas ključna ovde ista. Dakle, pa i taj nije učio školu, vidi vozi Lamborghini. Hoću i ja tako. A ja nemam ni osnovno i onda se šta? Stvara se frustracija. Apsolutno. Stvara se frustracija, stvara se i slika da možete bez škole i na prečice koje su apsolutno i protivzakonite i nemoralne i na svakom nivou neprihvatljive društveno, da idete tim putem i da ostvarite neku ličnu korist, odnosno da postanete možda taj neki u nekom manjem obliku. I za kraj, da li postoji neka inicijativa na Fakultetu političkih nauka ili eto, ja vas molim da ako ne postoji, da onda vi to uradite. Budući da i vaš fakultet negde osetio to nasilje, ne zaboravite plakate sa profesorima koji su bili targetirani samo zbog jednog predavanja, bez obzira koliko se mi ne slagali sa temom ili njihovim stavovima. Šta se desilo po tom pitanju, osim što su održane jedan ili eventualno dva protesta? Da, jedan smo mi organizovali, nažalost, evo i sada, da kažem javno, žao mi je što nisam pošto bio u mogućnosti, protest je organizovan uveče za ujutru, ali zaista, blago rečeno, nelagodna je jedna frustrirajuća situacija u kojoj su se našle kolege Surlić, Lončar i kolega Veković. Pogodilo ih to jeste, dakle mi sarađujemo, tu smo negde generacijski bliski, apsolutno svu podršku imaju nas koji se nalazimo u nastavi na fakultetu, osoblja fakulteta, nisu zaslužili to što se dogodilo. Taj protest neke, ajde kažem, podrške je postojao dan nakon celokupnog događaja. Ono što ja znam na nivou dokle se stiglo je da je to u rukama istražnih organa. Dokle je to došlo, iskreno da budem, ne znam. Ne, ja vas nisam to pitala. Nego sam vas pitala šta ćete raditi na prevenciji. Prevencije nasilja. Mi kao fakultet, teško da i što možemo da uradi. Šta može fakultet da uradi konkretno? Pa možete da, ne znam, da animirate i nešto, da studente da budu... To nisu radili naši studenti, to je cela suština. To nisu radili naši studenti. Ne, apsolutno znam, ali budući da ste i vi sami osetili, odnosno vaši profesori, šta znači biti targetiran i šta znači, kako da kažem, kada vas proći... Sa metom na čelu, u neku ruku, jel? Jeste, da, u tom smislu, da li može, mogu i fakulteti sa studentima da osmisle neke strategije, da volontiraju i tako dalje. Zbog čega više nema volontiranja kod nas? Evo ja volontiram.
iskreno da vam kažem. Pa to je lepo i to je za pohvalu. Ma nije, mislim, ne radi se o tome što je to lepo i što je to za pohvalu, nego zbog čega smo izgubili te neke lepe manire i zbog čega studenti ne naprave. Evo, sada je ovo jedinstvena prilika, ovo, nažalost, ove tragične događaje i treba zaista negde da nas opomenu. Ovaj, da se ujedinimo i da se i da studenti i mladi učestvuju u tome, budući da su oni bliži godinama nego upravo ti stručni timovi. Ja bih iskreno, evo, ubacila u svaki od tih stručnih timova po nekoliko adolescenata i mladih ljudi sa fakulteta. Pa da, izgubio se taj osjećaj nekada za opšte dobro. Čini mi se. Ne, čini mi se, to je činjenica. Nekada smo imali, ako nisam fan tog perioda, 45. 90. te SFRJ, imali smo te radne akcije gde su ljudi zaista dobrovoljno išli, moj rođeni stric je išao i imao sve značke sa radnih akcija, gde ste faktički dobrovoljno radili, gradili pruge, gradili puteve, sada nešto, ali kada ne, tako predložite sada mladim ljudima, dočiste svoj parkić, to je već problem, znate, već je jeste, problem. Jeste, ali čekajte, mi govorimo o zapadu i zapadnim vrednostima i sada svi govorimo, pa to je došlo sa zapada, ta muzika je došla sa zapada, reality programi su došli sa zapada, ta nekultura i to, taj, ne znam, to nasilje je došlo sa zapada. Ali čekajte, hajde da pogledamo, pa na zapadu svaki mladi čovek radi da bi studirao. Jel tako? Absolutno. Nema toliko vremena. Volontiraju 2 ili 3 puta nedeljno zato što ih to oplemenjuje i zato što je to tamo, kako da kažem, i poželjno. To je prestiž u društvu, dakle, jeste, vi se ponosite time. Jeste. Ovdje će vam reći mladom čoveku koji volontira da je budala. Tako što je. To radiš bez para. Tako je. Besplatno, Bože, šta je sa tobom? Da, meni to su odgovori između jeste, njih. Jeste, pa i mene pitaju kao imaš toliko vremena. Ali šta hoću da vam kažem, kako nismo osvojili te lepe i neke bolje vrednosti sa zapada, nego eto, samo ove loše. Kako kao društvo primimo samo te loše? Evo, za kraj, ako možete... Za kraj? Kao analitičari i predavač sociologije, da mi vidite, kažete. Da, doktor političkih nauka, politikolog, prevashodno svakako, ali definitivno sociologija je polje mog interesovanja i nema politikologije bez sociologije i prava, da kažemo, u nekom smislu nastanka naučne discipline. Lakše usvojiti negativne stvari. Uvek je lakše ponašati se u onim negativnim obrascima nečega što je novo, nego uraditi nešto pozitivno. Sve što smo naveli u poslednjih 2-3 rečenice, 4, iziskuje neko vreme koje se ulaže, iziskuje neku vrstu napora, a za uzvrat nemate bilo kakav osjećaj lične koristi koja bi bila ovaplaćena u materijalnom ili u nečemu što bi bilo bar aplauz najbližeg okruženja. Naprotiv, dobijete pitanje odakle tebi slobodnog vremena, kao što dobiješ ti, ili da li je moguće da to radiš besplatno jer si tolika budala. Dakle, živimo u takvom društvu gde su to odgovori na nešto što ste vi istakli kao dobrovoljni rad za neku užu sopstvenu zajednicu, za širu zajednicu, i ta jedna empatija prema i životnoj sredini, sopstvenom okruženju, prema okruženju na nivou naše vrste, dakle, porodice, šire porodice, zgrade, našeg kraja, našeg grada, nažalost u ovom društvu ne nailazi na ni na kakav aplauz, nailazi uglavnom na neku kritiku i na, pa mogu reći, stigmatizaciju toga da ste vi neki zaluđenik, utopista, i da bi trebalo da to vreme uložite u nešto što bi bila materijalna korist. I opet se vraćamo na onaj ekonomski element, definitivno, kao društvo smo u ozbiljnoj ekonomskoj krizi i sve što nije u kontekstu građenja novog vrste profita, novih prihoda, a ulažete vreme, smatra se za budalaštinu u ovom društvu. I to je veliki problem društva u kojem živimo. Mnogo ti hvala na razgovoru o izdvojenom vremenu. Hvala na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Bez pardona KTV televizije. Moje ime je Mirela Živković. Razgovarala sam sa docentom doktorom Markom Vujićem sa Fakulteta političkih nauka. Vi ostanite uz naš program i hvala vam na pažnju i poverenju.